kažete na njega, kako ga komentirate? Koga izazove, neko zove nekog izazove, šta? Za sve izazove. Aha, dečko za sve izazove, tu nekaš. To je dečko. Slogan HDZ-a u kampanji je za sve izazove. Dečko za sve izazove, Tule, je li bio Tule Ture danas na balu vampira? Nije bio. Kažem vam, ja nisam mogao dobiti Interpol u Lyonu jer su bile zakrećene linije, svi su zvali da dođu pokupiti ove pipu na Sinjskom, ali nisu stigli, ne. To je to. Ne ide. Očekujete li da će...